Savjeti urednika. Napiši nešto protiv, ali ne baš skroz i tako, ne baš direktno. Ako može, partija da se ne pominje, ime nikako, vrijeme izbjegni, prebaci negdje u daleku prošlost ili još dalju budućnost. Ne duži, ali sve izokola. Konkretnost ne dolazi u obzir, sve bitne podatke ukloni. Analize prepusti istoriji, zaključke ne donosi, rasuđivanje zaboravi, činjenice ne povezuj, ne pravi se pametan, stani kad misliš da treba da iskoračiš. Inicijativu prepusti nepromišljenima, stani, reci dosta, zašto se uopšte zaletati? Ko sam ja? Čemu sve ovo? Razmisli, stavi prst na čelo, zašto? Pa nisam lud, umijem ja da mislim normalno, samo polako, ne treba nagliti, sve će to proći. Ako boli, ali barem ne mene, niko mi ništa neće. Samo da ne načinim pogrešan korak, zato oprezno, polako, osvrni se, ne žmuri, pogledaj još jednom, pravo, ne zjeraj, ne skreći, šta te briga, napiši nešto protiv, ali ne baš skroz. Iz zbirke Druže moj. Traženje ljubavi. Izašla ljubav u svijet, željna da svakome učini nešto lijepo. Naiđe na interes. Tako se obradova što ugleda nekoga da raširenih ruku razdragano potrča ka njemu. Interes se izmače, a ljubav promaši u prazno. Zašto? Iznenadi se. Šta ćeš mi ti? Bez tebe mi je mnogo bolje. Ali ja hoću da te oplemenim. Ha! Nasmija se interes. Pa on to ne bih bio ja. Ali htjela sam tebe, rat, bolest, patnju, mržnju, zavist, zlobu, podlost, zlo i slične, da popravim. Ljubavi, mala si ti da svi u nas izmijeniš, nego idi ti kući. A kome budeš trebala, doći kod tebe. I ljubav ode kući. Otac, kad je neko treba, mora da je traži. Iz zbirke Druže moj. Odbrana satire. Optužili satiričara da ne voli ljude. O ne, vi ste u velikoj zabludi. Ljude veoma volim i baš zato pišem satiru. Kako to može biti istina pored takvog vašeg pisanja? Jednostavno, poroke ne volim, pa ko ih voli? Ali ja to i kažem. Iz zbirke Druže moj.